ideš od ozgo, fino, lagano, odeš na onu stranu, ne prebaci se na ovu vamu. Si je lopova? Jesi lopova. Jesam, tačno. Znači, moram se popraviti. Nema popravljanja tu. Nema popravljanja. Alo, ma kakav popravljanja? Znači, gotovo, izgorio. I sebi i... Izgorio. Kako ću ovako, da. A šta se desilo sa starim, procurio ili? Nije procurio debel, pa jebi ga, napijem se dok ispeče se. A ovo će sad biti, ja. Šta si kupio? Hemijske neke ovako. Je li to predizborna kampanja? Jeste. Pa šta ćeš sad na njih oslikat? A, crveni. Crvene je kupio. Vidim, kačke te crveni, hemijske crvene. Znači, pročitan si. Poželio sam da porazgovara se sa narodom. Nema nič nikoga. Sve je to posakrivano, ko nam je sve pobijeno. A ne da ti zadvajest? Ne da. A ti bi ipak uzor džaba što svinjave. Pa nek svinjave, ajde, ba... Pa daj čovjeku ljestve, bova. Ako saha, čuj. Ako saha i upane, jebija snaha je, nije mi nećete, kaže, tužit. Upi ti snaji telefon 500 maraka, ne pravi... Jo, nije 500, on je odljao 2,5 maraka telefon. Odljao 2,5. Znaš koliko ima pekara. Nokti su voliki. Mi u prolazu, samo da pozdravimo. Samo da pozdravimo. Nemoj ni pozdravljati, samo morate čugat dole. Joj, Almir Šućevapi, brate dragi. Što bi rekao mene kolega Nermin, miriš u životom. Dobro jutro, evo nas, još jednog ovog kišovitog jutra na Srebreničkom buvljaku. Kako je, Jasmine? Jasmin, dobro. Evo naših Šiketa, kao što vidite, znači pečenjara kod Šiketa. Nemam ja šta puno pričat o čovjeku, već je poznato lice kod nas, redovno je naš sagovornik. Mi smo samo došli kod te da te pozdravimo i da otvorimo ovo današnju sezonu priča sa buvljaka. Kako zdravlje? Pa, dobro. Kako će vapi? Će vapi koji do sad uvijek vaše samo sjesti Šiketovi će vapi jest. Au, i rima, i rima. Jesu gosti zadovoljni? Jesu, pa to pitajte. A, pitaćemo ih. Pitaćemo. Ništa, ovako ćemo iz daleka dobaciti. Jesu dobri će vapi kod Šiketa? I ovo je ubiši ota odgovaraj. Ima puno. Ništa. Idemo mi, kolega. Zna se zašto smo došli. Po priče. Priče sa buvljaka. Jutro. Šta se radi? Pozao. Imao šta novo? Imao. Sve imao. Novo, evo novo. Šta si kupio? Nov lonac. Ozbiljno lonac? Kupio lonac. Za graha, evo? Ma, hoću za rebaoro. A to je kotlić? Ma, sve mi oni debeli, nemare dok se zagrije, prođe me čif. Ovo je sad 40 minuta. Pošta je? Ma nije skup, jel? A dje? Ali je dobar. Jel tajna poštaj? Ma nije, 15 maraka. Ovo 15 maraka? Pa ja bi to čovjek napravio za pa 15. Ne bi ja čovječe tu je... Ja, bo direka jevi ga i namijere. Sad namajecu ja. I... Ja odmah ga probat. I rebarca. Odmah probat. Znači čif? Čif nije skup. A šta se desilo sa starim, procurio ili? Nije procurio debel, pa jebi ga, napijem se dok ispeče se. A ovo će sad biti, ja. Aha. Dok dvapu, tripu, počefim pečeno. E, to je ja. Dobro. Sad idem pravo musive, ovo ću da uzim jednu kilu da probam. Ništa. Ako ne valja, ne vrat ću utara. Sa srećom. A ima je povrat novca? Imao, imao. Reklamacija? Ali ti donesi mi pun. No, a, ja. Samo vraćaš? Ja, opet, ja. Šta ima, kako je? Kako je, mom? Vidimo se. Ej, sretno. Šta ima? Evo, malo došli i mi na ja, ovu. Tata brada, ko je? Tata, tako je. Joj, nema bolje. Valom i obrijanom bradom. Je, nema kratko. Bolje televizije. Šeo vam da dođem pa da s njašta ispričam. Šta? Je li dugo ili kratko? Šeo, brzo ću. A je lijepo ili ružno? Nije, ružno, posve. Nemoj nam sad. 2011. je došao u penziju, došao poslo na Orhan da se prijavim. Dobro.
i kaže, Joldiću, stekao si uslova za penziju. I ja se potpisao iz 35-60 i 149 maraka za 3 dana stiže rješenje iz Tuzle. Sada 238, 13 godina primam penziju. 13 godina primaš? 238. Šta je to tako malo? Pa za nije minimalna 500? Srazmjerno. Ja. Ja. Je tako. Pa ako pošalite, slušat ću vas stalno i slušam. Pa malo je to. Ne može biti ni za pijaci. Ne mre, niko te i ne pita. Jel de? Dobro nam društvo. Nema ovakve države, niđe. A šta se radilo 30 nešto godina? Pa radio sam 35 godina i 6 mjeseci u građevinarstvo. Tako težak posao i tako malo. I bio sam u Sineksu, prišao Sineksu. Da. Ovdje u tvornicu namještava što je bila Bosna. I nije dugo trajalo. Joj, neće. A, vidi ga, vidi ga. Ne smije promašiti. Škilji okom. Budno oko. Kada će biti to u prijavu? Biće brzo. Ukoliko. Pa da je možda znat, sutra već. Da mi je znate ukoliko. Biće. Ali na te ovo će možda biti za jedno, dva, tri dana, ja, ja, dok sam malo to ispregledao. I tako, eto, pa znaš šta ima novo? Ne znam. Gdje god sam se obratio, ne važi. Nikol. Emo, pitao sam to i kao... Treće Joldić, ovdje. A? Joldić mehna, glušnica, sladna. Da, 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 da. Pa jo, gor su Joldić. A? Gor su Joldić. Pa ja, i ovdje su imaju glušnici. Pa dobro, pa glušnici jesu. Babunoviće glušnica. Pa to došli iz glušnice, ovdje. Ja. Pa ja. I tako, momci, eto, da vam ništa. Je sretno, da što bolje držite tatu bradu, svaka je čast. Nisam pitao, šta, zašto si došao? Došao sam da vidim kako narod hoda. Kako troši pare, jel? Ja, a ja nemam šta ni trošiti, imam svega možda 3 marke u džepu, ozbiljno. To je sve. Joj, znači ne. Samo košik jer to će vap, to smo... Pa dobro, mogu uzeti sebi kapučino. A ima i to, ja. Ima i to. Šta ima, momci, kako je? Šta se radi? Evo, može, kako ti? Evo, došli malo napijat se, ima šta ima. Hvala na informaciju. Pa da čujem ovo i priča. Ej, čuješ, trebaš mi... Donio sam brusilicu da mi napraviš. Pa gdje? Evo je ukozno. Pa hoćeš doći? Pa kažeš kući, da te pa učem kući. Pa ja, da mi je znat ovo... Hoćeš mi da broj da te nazovem kad krenim? Trebam u opštinu u 10. Pa ja moram u opštinu. U koliko? Pa evo jako. Ja ću odmah, samo prođem okolo i odgovorim. To snima. To snima. Ima to snima. A da, nisam znao da popravlja brusilice. On popravlja brusilice, motorke, trimere. Pa što se to nisi pohvalio, ne bilo kakve zarade izbio? Nema ništa. Pita čovjeka, da, najminimalnije što postoji, samo nek nije džaba posve. Jolde? Pa ja ne. Pa što je sa brusilice, što popraviti? Pa onako, tebi džaba. Nekom džaba, nekom. Aha, i halal, ono što rekli, jel? No, da, treba biti ovaj, kako se kaže, dostojanstven, da budeš dobar. Pošteno. Ej, aj, eto. Ništa, pa, sretno, momci, odas mi malo ući. Eto, saznao da smo, znači imamo i majstora, penzionera građevine, sa 200 maraka penzije. Ali hajde, nije sve crno. Da vidimo što imamo danas na srebreničkom buvljaku. Pazi kolega, dole bare. Da li da priđem? Hoću da čujem kritiku. Hoću da čujem kritiku. Kako? Kad slikaš, slušaj me dobro. E, može. Kad slikaš od ozdo, što izbjegavaš najbolju radnju? Najbolju radnju? Najbolju radnju. Na jedno gdje smo se parkirali, nismo krenuli od ozgo. Nerko je lisna mater. Nije od ozgo. Prošli put i sve kiseljake. Ideš od ozgo, fino, lagano, aj, odeš si... na onu stranu, ne prebaci se na ovu vamu. Si je lopova. Jesi lopova. Jesam, tačno. Znači moram se popraviti. Nema popravljanja tu. Nema popravljanja. Alo, ma kakav popravljanja. Znači gotovo, izgorio i sebi i... Izgorio. Kako ću ovako, da. Imao sad štanda gore? Ono, stovi pokriveno, petak se diže ako... A, sad nema nikoga, znači. Kome? Šta se diže u petak, šta se prodaje? Ovoj onjetna gdje. A, taj štand. Aj, prvi štand se zaobišao. Pečenje. Ja. To je na one krivini, znači. Ja, ja. E, dobro, dobro, sad znam. Brada, slušajte mene, dobro. Ja. Dobro, reci, dobro. Reci Bešiću. Da ću mu nogice one slomit. Rekao ti mu harem, slomit će ti nogice. Sretno. Šta ima, momci? Pošto je kofer? Poštovanje, kak ste? Šta ima? Imao posla? Imao. Imao mušterija? Ima. Nije kiša pokvarila? Nije.
Danas su na alu neko sunce, ali ga još nema. Biće. Pa vidim ti skačke i stavio, rekao, pa, čuvaš. Biće. Čuvaš lice od sunca. Normalno. A, dobro. Čitavo ljeto. Jesi čitavo ljeto bio ovdje? Čitavo ljeto. A tokom vikenda za kiseljake? Jesam. Dođeš isto? Normalno. Pa, je li bilo ovih kiseljaka? Jesam, bilo je. Treba biti zadovoljno. Ništa, ajde. Dobro je. Nećemo te puno metati. Ništa, šta je tu je? Najbolje je kad dođe kad bude guša. Jeste. Pa malo ono pometi napraviti. Kako ste? Imao posla? E, da se ne urekne. Da, dobro, dobro. Nane, imao šta Nane? Imao robe. Ima. Ovdje je ženska roba, pa nećemo mi puno prilaziti. Ja, da nek žene prebiru. Evo šerpe, lonci. O! Da ima, šta ima? Opa, kako ste? Pa vi ovdje ima ljudi. Salam alik. Alikum salam. Jamir je tu. Evo, vidim, ima ovih iz Urože. Ima Ramiz, ima kakve robe? Ima robe. Samo treba para. De, nisam te čuo, šta si rekao? Ima robe, samo treba para. A treba para, mislio sam nea para. Ima para, daj zdravlja. Ubanc. Šta si kupio? Hemijske neke, ovako. Je li to predizborna kampanja? Jeste. Pa šta ćeš sad na njih oslikat? Crvene. Crvene je kupio. Vidim, a kačke te crveni, hemijske crvene. Sve crvene. Znači, pročitan si. Ma gotovo. Zna se za koga ćeš glasat? Znao. Da, te pitam iskreno sad za gradonačelnika, ćeš glasat? Da. Jel se zna za koga? Ne znam. Ajde, svidi Amir, neće do dana. Hoće biti glasat. Amir, gdje si ti registrovan? Ja sam registrovan u opština Srebrenik, Potpeć. Dobro. Tu živim, ali neću ni za koga glasati zato što ne mogu. Ne zato što nije. Mogu ja da glasam, imam. Oni glasaju i bez mene. Bio ja tu, ne bio ja, govorim pošteno. Svaki izbor, ja sam u Francuskoj. I žena i djeca, svi tamo živimo, ali potrefio sam se jednom 2018. Znači glasao, to je za mene, za ženu i za dva sina. Sad i ovaj treći ima pravo. Znači bit će 5 glasova od Andra, bio ti ne bio, jel? Glasaju za mene ili bio ili ne bio. Ja sam tu bio, ja sam došao na glasačko mjesto, ja govorim samo istinu. Makar reci, jesu svi glasovi bili za istu? Da se ga nispo dijelili porodci? Ne bi ti to znao reći, ali ja mislim da je bilo za istu. Aha, rekao, bar vas nisu. Ma nema veze. Nisu vas ono razdijelili. Ma nema veze. Da vas zavade. Neće vas zavade. Što si ženo glasala za ovo, viš nisi za ovo. Ne, halal im bilo, ali samo daći oni nama, malo ona, imamo problema s vodom. Daći nam makar to da riješe, pa daj, halal mu bilo svi glasovi. Pa evo, Amire, nije to bilo malo, čini mi se problema s vodom. Jel 20 godina mi se patimo s vodom u Potpeću, to zna čitav Srebrenik, to je sramota. Mi smo stvarno ugroženi, da će nam makar to vratiti, evo mu uvijek glasovi. Doživotni glasovi, evo. Kome god treba, vjerujem, samo da nam makar to riješi. Eto. Pa nemamo vode, imamo na Šiškom jezero. Jezero, ono, znaš je ono malo jezero na Šišku. Da, koliko onaj? Ja odavde da ga dovede, imali bi vodu. I to ljudi je piju na sred. Bar ono za osnovnu higijenu. Pa imali bi makar za kupanje, nemamo ni za kupanje. Ima posla? Pa ja sam zadovoljan, ovo mi je malo ostalo, ovo što je probrato. Ostalo mi je neke robe, pa dejemo onaj kako hoće, onaj, ali sam ja prodao onu glavnu robu. A ono što bi rekao, prodaješ ono uhare, kaže. Pa ovo je za uhar, ja. Jes, znači ti si ono završio osnovno glavno. A imao sam, ako si gledao, tvoje, da je običaj. Imao sam patike, one što su bile posto maraka, prodao sam sve. Da. Ide to, znaš, dobra roba uvijek ide. A je Francuska? Pa otud ja to sve donosim, nijema ovdje ništa, pa još mi ostale, evo vidiš tamo imam jakne, još dobre ostale. Čekaj, dok ide tvoje ovo? Sve moje do stola, eno ti polove. Do motorki tamo, jel? Ja, polovne jakne, one je polo jakne. Da. Markirano je eno na stolu, nove. Dobro, ništa. Ej, odo smo malo obići, tek ništa, smo došli. Ništa, sretno vam bilo, veliki je selam. Sretno. Za oni koji budu gledali i za moje u Francuskoj ženu, sinove i snahe. I glasa je pametno. Ja, i odo je Amir, sljedeće sedmice i nema meni do novembra. Sretno, Amir. E, ovdje se vodi neka diskusija. Šta ima momci, kako je? Evo, dobro, kako smetamo li?
Ništa naročito. Mi u prolazu, samo da pozdravimo. Samo da pozdravimo. Nemoj ni pozdravljati. Samo morate čuge doći. Znači da se odmakne, jel? Ej, brate, drag. Oće li devo ga Boga počeše, oće da se svađaju. Pa vidim ja neka diskusija, ja godim. Pa ne, da mi diskusiju ovako vodimo svemu. Dobro, ja. Ali to kaže, ode iz šale u ozbilj. Pa je, to je tako. E, u nas je obrnuto iz onog ozbiljnog u šalu. Da. Bitno je samo da čuge ne bude preko kičme. Neće, ne daj Bože, ne, nismo. Jesi ga ikad iskoristio? Nikad. Nisi imao priliku. Nema. Nije bilo potrebe. Nema potrebe, ja samo sebe. Pa to, ja. Pa dobro, pitam, ne znam ja koga sluša ili ne sluša. Pa jebe se, meni nek sluša ko će. Jo, pa kako je bilo? Pa kako bilo? A zato si ti očuvao. Zato si ti očuvao, vidiš ti mladalački izgled. Je, 73. je godina. Ja? Aha. Vidiš, a, nisam smio reći ovdje ništa. Ovdje je dovla, 11 pistatora. Čitav. U noć. Ja. Šta je bilo? Šuma pritista, drvo. Drvo? Ja. Hvala na tebi. Ja, zaokupilo me uzbrdo. A to se. Ja, ja. Otkad, koliko dugo to se nosi? Ha? Koliko dugo se nosi? Nosim 15 godina. 15 godina? Ja, a ne mera se izvad dok sam ja živ, ne se ni van. Znači do života? Ja do života. A ti si znači pola robot, pola čovjek? Pa normalno, kad grme, samo biže od mene. Kako ćemo, ja. Znači, kako ćemo rijet su, ono, ljubav, neko će... Pa ja, ono je otišao dalje. Ono ne posulje. Ja, ja. Znači čim dođe ono do grmljevine, odmakni se. Odmakni se. Šta je, hoće ovo u novine kuda, šta će? Pa tata brada. Šta dođe tebi? Ja. Šta dođe tebi šta brajčin? Otac! Pa ja. Vaš je živ? Pa ja. Nije. Šta pa ja? Ima jedna šala za njega. Pa ja. Viče meni fudo, znate vi njega bez ruke što je. Dobro, ja kač. Fuo. Ja. Viče na motoru, on vozi, tako vozi odsati, pa zaustavlja njega policija. Jel bila s njima trojica bi iše, kako bi? Pa dvojica, trojica njega. Da je na jednom motoru. Ja, da bi sad kaznil na fudu, što i vozi, viče, fudo odgovara policiji, viče, pa ne moraš nas kazniti, viče. Evo viče, on nema pol glave, otac mu, a ja nemam ruku, viče, gdje što da čovjek? I sad neko mora... Gledate neko... Ja, tako je. Ja sam veška, sad sve sviče jedan čovjek. Da. Ja nema ruku, ovaj nema pogla. Ja. Šta bi njemu slavi? Šta je njega ono testere? Šajba. Šajba, ne. Ja, pukla. Ali osto funkcioniše i sve? Ja. Nema jako... Čekaj, zbunio sam ja pitan, je li živ otac, vičeš ja? Nije živ, a to je otac drugoga. Ja se malo njega sjećam, Brajčina. Jer on je, kako bi ti rekao, blok da pravi. I od aluminije narikte. I sad ostalo je u ovoj strani ovdje malo da se izbrusi. A to je čovjek iz Babunovića ovdje pravi ovo. I rekne, Brajčine, napravi ovo sve. Brajčine je znao svojim rukama. Ja, ovo uzmi malo obrusi da ti more u kaluf da ulazi. Jer to je isto ko limun napravio. Jest hudo. On samo što je donio ovako do ovoga. Kad je ono drnulo, udari polovica gore u plafon, a pola je ovdje kovo odbilo. I ostao živ? Živio, on je zatao jedno, možda 15 godina. Gdje si ljudi skoro? A ja, nije kome, nije kad ti hoćeš nekad ti ja, suđe. Ja, nije, tako. Jest. Ništa, sretno, hvala. Ja, i vama. Oda se malo obići pijacu. Ja, hajde. Koji je razlog što ste vi došli na nas ovdje? Pa nije došli nako malo. Jo, malo, da se vidi nešto. Da vidimo, gdje koga, ovako. Poželio sam da porazgovara se sa narodom. Jel? Nema nić nikoga. Sve je to posakrivano, ko nam je sve pobjeno. Znači ja. I ovdje se nađe i promahar. Pa ovdje se nađe i ham dalje. Dobro, ništa. Sretno. Pa i kod vas, to ima. Pa evo i mi smo došli malo propričamo s narodom. Pa dođeš, iđeš komši. Tačno, evo na primjer njega uzmem. Iđem njemu, on pogleda, dune u kuću. I zaključa. Zaključa. I onda gleda kroz toru da vidi da sam, kad se vrati iče, pa što nisi došao? Ja, bitne, čovjek upio. Mene u primjer kad ja nisam. Pa ne, on je rekao na primjer. Ja, rekao je na primjer. Kažem, vjerujem da je primjer. Jesi, navio je primjer. Pa jo. Kad ja tebe prije vidim, nek si došao do vrata. Šta imam sladno? Pa ništa. Nema ništa. Sve je standardno. Oba smo mi sladni. O, a čekaj, oba ste sladni. Odmah.
On je iz Ahmića, onda kad ja sam gore kod Rajina Mezare. Znaš šta, prepao sam Sneš Eđa, ti jest prvi komšija. Aha. Pa rekao, ovdje se našao iz prije. Pa ja. Ništa. Mi smo ovako dobri ruva. Pa ja. To je bitno. Momci, ostanite dobri, odam ja, malo dobi. Ajde. Još koga nađem? Otaće, još koji nije. Ja. Dobro si. Da se našao i dobro. Šta? Ja. Brzo ćete proći, ako ne ima jedna naroda. Neka. Opet je dobro. A dobro, prošla noć. Lijepo je, lijepo. I tamam nije kiše, nije sunca. Ni se znojimo, ni kisnemo. To, narod se potroši na kseljaku, pa to je. Prošli put sam podao, evo one sad ti mogu za 10. Šta ima, momci? Kako je? Ima neke tehnike, čini mi se kolega. Kolega je od tehnike. Mali od tehnike, što bi rekli. Pogotovo, ja pogubljam. evo na, radi evo na. A, tu ste! Nemoj da se sikira. Idemo dalje, ja. Idemo dalje. A, idemo dalje. Treba prvo pozdraviti sve građane koji nas obilaze i dolaze. To su naši kupci. Mi od njih živimo, oni od nas. I rekao bi Haman malo zajebal kiseljak, pošto je padala kiša. Jeste. Ali valjda će biti ova nedlja malo bolja. I trebala bi. Najavili smo malo, ono, bar... Pa da mi je malo sjest, pojest, popi dok je u malog života da prođe i to je to. A ti zbog toga pričaš, ne misliš ti kao prodavac? Pa ja prodajem ja gore i robu i... Ne mreš se prodavati, a imaš volju da sjedem. Imam volju da sjednem i da pojedem, Boga mi lijepo je pojedem, pa je to, pa da. Pa zašto živiš? U životu, znaš, šta je najveći velaj, da ti ja reknem. Kaže, da mi je Bože sve u životu. Ne. Imaj ono osnovno koliko je Bog dao. I nemoj tražiti dalje. Da nisi gladan, nisi žedan, nisi dužan. Da su djeca živa, zdrava i dobro auto i to je to. Ali sve u mjeri. Nisam proklet. Daj Bože, meni sad cijelu pijacu. Ne dao mi Bog. Ne bi ja to ni uzeo. Ja bi ja pobudao tolikim parama. A čim imam neke male pare, ja znam razmisliti. Razumiješ? Malo mesa, malo ovo, malo ono i tako. Je. Znači meso ipak... Pa jebi ga normalno, znaš kako ide. Borimo se za auto. Ima li posla? Ima mašala. Imamo što proklet nisam, džep je mašala pumpa. Luk ti pokazat, ali žao mi iznijet. Gleda Raja. Ima naroda što ne ima. Aj, da će ja i njima. Da je, a i ti ljudi moraju ostati živi. Pa jebi ga. U 3 sata sam ja i to zašao ovdje. Jesi morao u nas? Morao sam. Krenuo sam, Boga mi, 1:30. Svidio? Jesam, Boga mi, jesam. Znaš to, mokro. Kaj sad, tipo vožnje? Ja, mokro, klizao, teret, halat, to je teško. Prikočiš, kombi te gura, znaš kako je. A znači imaš teži ono? Ja, ono vidiš, gor mi je roba, gor mi je sve i... A to je na kombi? A to je tvoja roba? Pa da, jebi ga. Mora biti ovo moje sve, ali ne dam ja pare. Jebi ga, to je greška. Moraš za meso nešto ostati. Pa jebi ga, dobro, imam ja, odvojio sam vam i za meso, ima neke siče. Znači, to je nije crni špek, to je mesni špek. Pa jebi ga, normalno, hvala Bogu. Zašto se boriš da imaš u životu? Kažu ljudi ozbiljno, kaže da mi je sve u životu, ne treba. Ne treba biti proklet. Nemoj. Kaže da mi 2 kile mesa pojest, nemoj, udaš te infrakt. Jedi evo te po kile dostati, ali koje pivo da se popije. Ne biš i meso samo pa udaviš. Ne ide suho. Ne ide, mora malo nizgrlo ići. Danas ću ja to pokušat, znaš, dođem kući. Prvo ženu dovučem. Zezaj hasot. Djecu, znaš. Prvo na mir to bite i onda ću ja sebi polako, malo, kiša padne neću. Uspava me jebo majk, a mi ja jedem pivo. Napriti za govori. Ma jebo, daj mi nešto veselo, a bit će kula danas. Biće. Trebalo bi da. Ja ovdje sam malo da će izbiti u 12 možda ono. Pa dobro, pa i ja odo kuću sad za sat, nema ovdje 30 ljudi, oni koji kupuju. Redovnih mušterija. Pravi, ovo smo mi svi šverceli. Zajebi ti mene, ja tebe, evo. I kad vidiš da ja tu. Ali dobro, bit će ako Bog da, veljak drag, Bog da, hajde. Ništa, ništa. Ja sam zadovoljan. Vidimo se. Zdravi, živi, bili. Još koji krug može obiti. Hajde, hajde, slijem malo gore moju robu života, ti gore na moj kombi. Nek malo ljudi gledaju da imam najljepši kombi ovdje, ja u Srebrniku. Slimaj ga života ti gore. A jes dobar, jes dobar. Jesam ga i platio krvavo. Je, krvavo. Bogan. To sam zaradio, teške muke i uzeo. Ali dobro je, hvala. Znači ovo ovdje nije tvoje? Nije, ono je gore moje. Da vam pokažem dok je moje. Ljestava, od onih ljestava,
I žena je moja ona u kombi. Ja, ja, ja. I to, i to, nemoj, i to, i to je moja žena. To, a vidi, najbolju robu imam, ali neće narod da uzima. Kome god rekne daje ovoliko, onoliko ne daju, jebi. A meni svaka marka treba. Pošto je najskuplje tamo? Pa imam, eto, brusilicu najskuplju koja vredi 50 maraka. Imam jedan aparat, 100 maraka, eto, to je to, a ono je sad... Pa ja, to je sad. Ajde da vidimo šta ima. Ajde da vidiš. Ajde da vidiš. A moram ti ovdje prvo kolegu pozdraviti. Ajde vam. Pošto ona kosilica? Pa nije puno, 50 maraka. 50 maraka. A neće niko ni za 20 maraka. A ja, nije probana. Ne znam ovo je radi, jel tako kaže kolega? Kare je pijaca, ovdje samo dođe... Bucali za ruke i dođa te zajebaju ovdje, cjenka s tomu. A nije, vidi, on je došao s opremom. Pa opremom došao, džaba kad ništa ne kupuje. Došao jednom, jako uzao na motalicu, ono onda. Ono veliku? Ja, ono veliku. Pošto je? A? Pošto je motalicu? 10 maraka uzao od njega. Džaba? A? Ono ne bi čovjek napravio za 10 maraka. Čelape danas to čara. A zašto ćeš je? Ja, zašto ćeš je? Nju, hoću kabor se pere voda. Šlauf? Jes, velika meraja i šlaupi da mogu snaha voza da mere nos, da ne nosa. A ona ima i točkove? Pa, hoće im bez točkova. Ono je dobra stvar. Pa ne mere, ne mogu vući ako nema točkova, jako su gospoda. Ja, zato ti snahi tražiš posla, jel? Pa ne kradi me meraj. Svi je pametan, jel? On snahi kupuje tu. Pa snahi, ja, ne bi ja pravo meraju. Ne znam ja. Pa neću ja pravo. Snahi samo nokte urade, telefone od 500-600 maraka, neće više niko ovaj telefon do 10 maraka. Hoće iPhone? Ja, iPhone, Samsung. I zato telefon mora rad 15 dana, a ovaj do 10 maraka, neće više niko. Legendarna Nokia 6. Ja mu dajem. Šta dajem? Čekaj. Uzima oba dvoje. Ono će 30 za neljestice, vinjave ljestice, potanke. Ja, vinjave. Ja mu davao 20, ono 10-30. Ali eto, on neće da dadni, viće ne da. Ma slomit ćeš njega polako, dok ti obiđeš još krug, možda nađeš negdje bolje. Oj tebe, pa ima pijaca, pa i to. Ima toga. Pa hoćeš, hoćeš. Ja. Ništa, pozdravljam svi, nema gašenja, ne, mi ja kad smo gasili, tako lako. Ja sam ovdje iz Bosanske ulice. A tu komšiluk? Ja. A ti si iz komšiluka? Ja, od tu sam. Dobro, ja. Dobro si, dobro Bosanska si. Bosanska ulica, 23 Srebrnik. I kažeš, opet treba velika avlija, jel? Velika avlija. Pa, ma ja, ba da one ne odmotavaju, no da. Pametno. Ja, one nijesu ko prije moja. Što je žena išla pa nosila u kant i svetlom prava. Morala, ja. Ja. Poljeva ti prat. I prat. On je jako na kablo pa teško i razmotat. Ja. Evo ti, ma, jako je motalica pa i smotalica. U kog ste vi stali par? Šta je, gdje je zapio? Uzao sam nju, motalica. Da, ali ovo ne da, ali nju, ovo ne da. Ovo hoće 30, ja 20. Čekaj, ljestve hoće 30. Ha? Hoće za ljestve 30. Vinjave. A ne da ti za 20? Ne da. A ti bi ipak uzor, džaba što su vinjave. Pa nek su vinjave, ajde, ba... Pa daj čovjeku ljestve, bolam. Ako snaha, čuj! Ako snaha i upane, jebija snaha je, nije mi krenka. Nećete, kaže, tužit. Kupi ti snaji telefon 500 maraka, ne pravi ni više niko. Nije 500, on je odljav 2,5 maraka telefon. Odljav 2,5. Znaš koliko ima pekara? Nokti su voliki. Očekaj, ba. Da nema gospođa, ne bilo pekara. U Živinicama ima preko 50 pekara. Ne pravi ni gospođa, ni više, ni pitu, ništa, sve imaju šiptari. Sad pekare držu, bogate su. Sve muškarci? Više muškarci radi u pekarama. Nemoj ti mene učiti, ja sam ovdje u Bosanskoj ulici, tu u Srebrniku. Ma neće kahve da napravi čovjeku, vidite, hajmo ba dol na kavu. Evo, ne vređa naciju. Pa ne doću za nu kahvu dol. Gdje ti njemu za 20 maraka, gdje sve? Ne vređa naciju, nijedan musliman ne drži pekar. Samo šiptar drži, zato on ima sve. A naše žene, postale gospodje, nokte, telefoni, više neće niko da pravi domaću iz drništa, svi idu pekaru domaću. Onda su ljeste čvršće i vinjave, ja bi njemu dao 30 vinjave. Hajde, dogovorit ćete. Ali opet ja neću na ljeste. Prebit ćete. Snaha će, ako snaha upane, ja bi reći za njom govorat. Ne, u Bosni se naka. Neću snaha odgovarat, jedna. Ima na strani.
da li će pas pazar ili neće, ono ih još uvijek prigovaraju kolega dole, nešto se broji, nešto se lomi. Saznaćemo kasnije, idemo mi dalje. Otprilike ovo je bila pa jedan dobar početak novih priča sa Buljaka. Ostanite u sljedećoj epizodi. I poštovani gledaoci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim i najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.